Hello, it's fine. Cheers, Tess.
Мокро. Два метра, только мы делаем. Ой, чешка, я съем за попкачку. Došli u kondak sa vodom. Alergija. Došli u kondak sa vodom. Ako neko drži higijenu, ja je držim da mu jebem materinu. Ako neko drži higijenu, ja je držim da mu jebem materinu. Šta sereš? Šta sereš? A nemoj, brate, nulirate, stavaću. Nuliram zub, taj je. Levo, bej! Dobro mi sada! Stani malo, stani, padni! Ispala! Sudija! Prepite ovo malo, Vidju leti tamo, bro. Ajmo, Gepardi! Ajmo, Božiću! Ajmo, Božiću! Bacio si lep pas, više nije u nas, to mi se sviđa. Bio je trenut. Mamo da poživi. Sutra neću raditi. Sutra neću raditi. Sada neću raditi. Baš u ringu. Ja sutra spavam. Šta daš opet? Braniš u sve. Ima jedan pet. Čekaj, ovdje sedmica. Za malo. Sedmice. Šta si ti gledaj? Igor Eda. E, a onda prelazimo na glavni teren tamo. Ima pisto iz tamo i došli sleti. Ako ima vlad. Ako nema, gledat ćemo odavde. Ako nema, gledat će odavde. Vidim dovoljno. Vidim kad se tu kod gola. Jel tako, brate, taj kod ovom ide. Ne bi se pomerio odavde nikad. Sreda je Real Manchester igraju ovde. Ja, tako je. Još ovo, još pošu nalazimo ove tribine gdje imaju ležajuće neke. Da, da. Išao, kriterijima. Ne dira mi džoz lepe. Ring za glavu. Kupiš u čelete. Ne pitu ljudi sve koji je zašao. To je merko po kumeta. Po tomice! Ne može više stoji na njemu. Sedi ovdje! Tako je ovako. Evo ću pomeri kopi, kjeveći. Odi ovdje, brez. Ne,
Ovo je sportski dan, ne vide igre. Ma ima ne, gledaj malo. Nemoj da se napravim sutra sutra. Ovo ćeš ti da igraš, prima sutra. Vidi kakvi dački izgleda radi. Pogledaj koliko je. Nema mi se sviđa. Koliki sam ja? Što vidi koliko sam ja, pa ti si debela svinja, bro. Samo kad čuješ da Marina dole tako. Ovo gotovo, ja? Da li sjene? I velja, kada pogleda ovi i ovi, on dođe će tamo na glavni teren. Ima još šest. Ovi, sad ko pobedi? Da se vidite, igraju brate oni i oni. Da, ko ima najviše pobjede igra za ovo. Ne znam. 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 Manji se ti sa šatera. Neće da se upali, ja? A tu bilo pešti korma, brad brešno. To su djeli. Oći, oći. Znaš šta, on baguje zato što je meni memorija puna. Puna, zelo da budeš kapi. Ono ti je da. Ima njenak, uči kreški ti je da bat malo se obodiš. Znam, moram nešto. Znam kući, voj. Kupi 32, tada... Shvatio sam zašto mi se pegla, bro. Au! Au! Shvatio što je. Malo sudara. Ovdje je vjerojatno svako večer da si da bi se čutila. Maraton. Ovo je zatvoreno i pusto.
Ja ti kažem udreći. Ja ti kažem udreći. Ja ti kažem udreći. Sudija! Stevanoviću! Visoko baranje. Može! Može! Ajmo Lestovac! Ajmo Leskovac! Kaka, raj, ne, ne, ne! Ajmo Leskovčani! Ne u aut! To mali! To mali! Nije aut! Nije bio, a je? Pa na klopove! Ajmo Skoc! Ajmo Skoc! Ajmo Leskovčani, bre! Ja ću sve odam, brate, kad ih čujem kako pričaju. Strašno, zato mislim to da je. A odkuda je sej, kad se nešto ti vati? Urasti, mala. Zezan, ja? U kanani majmu. Eno, posram se. U kanani majmu. Usrala me, brate. Posram se. Ujeban se. Ne, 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 mi je ti stovo. Sada da ja donim crti vežu. Ujo, ti meni, ti jedan i drugi.